Glava 7. I Gospod reče Mojsiju: Evo, postavio sam te da si Bog Faraonu, a Aron, brat tvoj, bit će prorok tvoj. Govorit ćeš sve što ti zapovjedim. Aron, pak brat tvoj, govorit će Faraonu da pusti sinove Izraelove iz zemlje svoje. A ja ću učiniti da otvrdne srce Faraonu, te ću umnožiti znake svoje i čudesa svoja u zemlji Egipatskoj. I neće vas ipak poslušati Faraon. I ja ću metnuti ruku svoju na Egipat i izvešću vojsku svoju, narod svoj, sinove Izraelove i zemlje Egipatske sudovima velikim. I poznaće Egipćani da sam ja, Gospod, kad dignem ruku svoju na Egipat i izvedem sinove Izraelove između njih. I učini Mojsije i Aron kako im zapovjedi Gospod, tako učiniše. A Mojsiju bješe 80 godina, a Aronu 83 godine, kad govorahu s Faraonom. I reče Gospod Mojsiju i Aronu govoreći: Kad vam kaže Faraon i reče, učinite kako čudo, onda reci Aronu, uzmi štap svoj i baci ga pred Faraona, te će se prometnuti u zmiju. I izađoše Mojsije i Aron pred Faraona i učiniše kako zapovjedi Gospod. I baci Aron štap svoj pred Faraona i pred sluge njegove i prometno se u zmiju. A Faraon dozva mudrace i vračare, te i vračari egipatski učiniše tako svojim vračanjem. I baciše svaki svoj štap i prometnuše se štapovi u zmije, ali štap Aronov proždrije njihove štapove. I otvrdne srce Faraonovo i ne posluša ih, kao što bješe kazao Gospod. I reče Gospod Mojsiju, oteža srce Faraonovo, neće da pusti naroda. Idi ujutro k Faraonu, gle, on će izići na vodu, pa stani prema njemu na obali, a štap koji se bio prometnuo u zmiju, uzmi u ruku. I reci mu, Gospod Bog jevrejski posla me k tebi da ti kažem, pusti narod moj da mi posluži u pustinji, ali ti eto još ne posluša. Zato Gospod ovako veli, ovako ćeš poznati da sam ja Gospod. Evo, udarit ću štapom što mi je u ruci po vodi što je u rijeci i prometno ću se u krv. I ribe u rijeci pomriječe i rijeka će se usmrdjeti i Egipćani će se uzmučiti tražeći vodu da piju iz rijeke. I Gospod reče Mojsiju, reci Aronu, uzmi štap svoj i pruži ruku svoju na vode egipatske, na potoke, na rijeke i na jezera njihova i na sva zborišta voda njihovih i prometnuće se u krv. I bit će krv po svoj zemlji egipatskoj i po sudovima drvenijem i kamenijem. I učiniše Mojsije i Aron kako im zapovjedi Gospod. I podigav Aron štap svoj, udari po vodi koja bješe u rijeci pred Faraonom i slugama njegovim. I sva voda što bješe u rijeci prometnu se u krv. I pomriješe ribe što bijahu u rijeci, i usmrdje se rijeka tako da ne mogahu Egipćani piti vode iz rijeke, i bješe krv po svoj zemlji egipatskoj. Ali i vračari egipatski učiniše tako svojim vračanjem. I srce Faraonu otvrdnu, te ih ne posluša, kao što bješe kazao Gospod. I okrenuv se, Faraon otide kući svojoj i ne mari ni za to. A Egipćani svi kopaše oko rijeke, tražeći vode da piju, jer ne mogahu piti vode iz rijeke. I navrši se 7 dana, kako rijeku udari Gospod.